Sa dve nove pesme, danas u gostima VIP Starsa, Jana Todorović. Na ovo je veliko zadovoljstvo. Dobro nam došla. Bolje vas našla. Rekla sam malo čas u najavi, dve totalno nove pesme, pa pomalo neočekivano. Vidjeli smo teaser za pesmu Boginja, ali eto, iznenadila si nas sa dve numere. Pa, drago mi je zbog toga, uradili smo dve pesme i samo to kažeš. Mislim da si imala priliku da čuješ. Jesam. Bravo. Pesma se zove Boginja i Može, može. Za sada su baš dobre reakcije, ljudima se to sviđa. Ja već pevam na mojim živim nastupima, tako da mislim da će to biti sve dobro. Boginja, boginja, tvoja sam ja, igraću, pevaću, nek svako zna, lepa sam, mlada sam, al nisam slobodna. Boginja, boginja, tvoja sam ja, igraću, pevaću, nek svako zna, lepa sam, mlada sam, al samo tvoja sam. Prepoznatljiv stil, tera odmah na igru, na dobro raspoloženje. Pa jeste, ja sam prepoznatljiva po tome da volim te neke žive pesme i trudit ću se da i u budućnosti snimam takve pesme, zato što to generalno prolazi, barem kad sam ja u pitanju, i nekako se meni to najviše veruje kad pevam takve pesme. Ali i pesma Anđele moj je odlično prošla kod publike. Emotivna balada, mirnijeg ritma, fantastična. Jeste. Prošla je super, to smo i očekivali. Traži se isto na nastupima, to je već neka druga priča, laganija pesma. Dugo nisam snimila takvu pesmu, kao što je Anđele moj, prelepa balada, znači eto. Može da ti brani, da budemo noćas sami i da moje telo melo mami tvoje uznake. Može da ti brani, sve te poglede u tami, ali niko sam nije pobegu od sudbine. Je li ovo možda uvertira u novi album? Pa mislim da jeste. Već dosta pesama stoji, možda i 2 godine. Eto, pripremamo, mislim da će to u skorije vreme. Više neću da pričam prazne priče, jer ljudi koji mene prate i koji prate ono što ja radim, očekuju od mene da ja uradim ono sve što kažem. Znači, nisam stigla da uradim album, najavljujem već skoro godinu dana, ali mislim da će u skorije vreme već krenuti realizacija. Hoće li biti možda nekog dueta? Dosta fanova je to pitalo. Pa, mislim da ne. Mislim da neće, pošto sam ja dosta dueta snimala u svojoj karijeri i ovo mi je sada 10. jubilarni album i hoću onako da budu samo moje pesme za mene i naravno za moje obožavaoce. Boginja, boginja, tvoja sam ja, igraću, pevaću, nek svako zna, lepa sam, mlada sam, al nisam slobodna. Sa kime sarađuješ? Ko je zadužen za tekstove, ko za muziku ili imaš nekoliko autora? Pa imam nekoliko autora ove pesme koje stoje, to sam uzela od Pere Stokanovića. Zatim Vuksan piše pesme, onda sada mi je nova saradnica, Boginju je pisala i može Jelena Trifunović, aranžmane radi Beki, moj muzičar, to je već poznato, eto, to su na neki način moji saradnici. Želimo ti puno uspeha sa novim pesmama. Ja sam sigurna da će se na svakom nastupu slušati i pevati, pa da pozovemo naše dragi gledalce, a tvoje fanove, gde te mogu videti i čuti u narednim danima? U svakom slučaju, leto ću provesti radno, kao i uvek, eto, to je to. Može da ti brani, da budemo noćas sami i da moje telo melo mami tvoje uznake. Može da ti brani, sve te poglede u tami, ali niko sam nije pobegu od sudbine. Hvala najlepše na gostovanju. Hvala također.